Dok Pavle isprobava i Suzu D Max, meni je pripao zadatak da se pobrinem da ručak za Gabora Sagmajstera bude pripremljen na najkvalitetniji mogući način. Sale, šta je to što Gabor voli da pojede? Za našeg šampiona pripremamo jela kao prije 6 godina, kad je on s ovih prostora krenuo svoj prvi poduhvat u Argentinu. Jelo se zove Koklić Major sa Turčusom. Kako je to jelo? To je jedno jelo koje se pravi od bifteka, koje se na ovim prostorima jako rijetko pravi. Preporučujem da pitamo kolegu kuvara kako on to pravi na tanana, da bude onako baš svakom da prija. Savo, praktično čuo se pitanje. Svi dobro znamo da samo na Vili Majur najbolje na svetu ovo jelo može da se napravi, ali ako neko pokuša to da uradi sam kod kuće, šta treba da zna? Evo, treba da zna da se Majur Kotlić priprema od najkvalitetnijeg junećeg mesa od bifteka, koji treba par dana da odleži u pacu, posle čega se seče žilijen, prži i priprema zajedno sa povrćem, kako mi to radimo. Kao prilog preporučujemo testo sa sirom, turušusom i to je to. Drugim rečima, možete pokušati da ovo napravite kod kuće, ali najbolje dođite na Majur.